Opština Šid prednjači u pogledu održavanja socijalno-ekonomskog dijaloga u odnosu na druge lokalne samouprave, rečeno je danas na sednici Socijalno-ekonomskog saveta održanoj u Šidu. U radu sednice učestvovala je i Jelena Erdeljan, nacionalni koordinat socijalnog dijaloga u Srbiji. Moram da kažem da sam vrlo srećna što sam imala priliku danas da prisustvujem vašoj sednici ovde u Šidu. Opština Šid je jedna od rijetkih opština i opšte lokalnih samouprava u Srbiji koja ima funkcionalan rad lokalnog socijalno-ekonomskog saveta. Iako postoji preko 20 formiranih socijalno-ekonomskih saveta u Srbiji, nažalost samo šaka njih zaista funkcioniše. Zato je Šid sjajan primer i srećan sam da budem ovde da pomognem rad ovog saveta kroz pre svega projekat Međunarodne organizacije rada. Poverenik Saveza samostalnih sindikata Srbije za opštinu Šid, Zoran Zec, je izneo osnovne stavove vezane za današnju sednicu Socijalno-ekonomskog saveta u Šidu. Najprostija stvar je da hoćemo da pokušamo da pokrenemo socijalni dijalog. Socijalni dijalog trenutno je najvažniji i najaktualniji svuda. Gde god se okrenemo, dijaloga nema, pogotovo socijalnog. Mi smo u tom cilju i u toj svrsi napravili sednicu i na sednicu smo pozvali gospođu iz Beograda koja je koordinator nacionalni za socijalni dijalog na nivou Republike Srbije ispred Međunarodne organizacije rada. Da nam pomogne, da nam kaže hoćemo, kakvi smo, takvi smo, mali jesmo, možda nekom nama ne, da pokrenemo socijalni dijalog na nivou opštine Šid. Sigurno nekim dijalogom ćemo nešto napraviti. Nešto će ići napred. Definitivno. To je jedna tema, znači pokretanje ozbiljnog, ali ozbiljnog socijalnog dijaloga. I druga tema koju ćemo danas pokrenuti jeste dualno obrazovanje. Pojavilo se u opštini Šid interesovanje i od strane tehničke škole i od strane određenih poslodavaca za uključenjem u dualno obrazovanje, a to bi definitivno i našoj deci pomoglo. Znači imali bi obezbeđenu školu, obezbeđen posao kada završe i sve ostalo što ide uz to. Znači to su neke dve teme koje danas radimo i koje će biti za naredni period glavne bezmalo jedine. Pre održavanja sednice sa koordinatorkom Jelenom Erdeljan razgovarao je i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović.